Direktor kliničko-bolničkog centra, dr. Dragiša Mišović Dedinje, profesor dr. Vladimir Đukić, ovoga jutra sa nama. Doktore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, svi ističu Dedinje kao vrhunsku kliniku, da je to na vreme rekonstruisana i sad je u epicentru borbe protiv korone upravo Dragiša Mišović i ljudi kaže, ako mi se desi korona, samo kad bi mogao da... Što je najgore, ovo je istina, samo da znate. Čak i evo, ja sam i molio za mnoge ljude, jer svi znaju da je kod vas ipak situacija mnogo bolja. Pa, znate šta, opremljenost jedan od, i tehnološka opremljenost i opšte ta logistika su veoma značajne. Ali snagu Miševića čine ljudi. Jedan fantastičan izbor ljudi, selekcija ljudi, izvanredni anestezijolozi koji su došli na ispomoć nama. Mi imamo skoro 30 anestezijologa da bi mogli... Došli su iz raznih klinika, tako je. Tako. I klinika, i klinika... I vi ste sad centar... I iz unutrašnjosti, jeste. Zato što imamo 60 pacijenata u jedinici intenzivnog lečenja. Mm-hmm. Stalno govorim da je skoro trećina svih pacijenata na respiratorima ili nekom režimu veštačke ventilacije u Miševiću. A vi ste imali najviše... Su, jeste, dve ste... porodilje su dobile živu decu. A vi ste imali respiratore i pre nego što je izbila korona? Mi smo imali značajan broj respiratora koji je pet puta manji nego danas. Imali smo 21 respirator, sad ali imamo 155. Ali za onda što u Srbiju to je bio... Pa ali više sam želeo da damo svoj doprinos. E, ta bolnica nije radila 9,5 godina. Ljudi zaboravljaju da smo mi posle 9,5 godina, 2018. je ta bolnica počela, pa smo mi radili dosta dobro tu godinu dana, imali lepe rezultate, ali u suštini hitnu službu i sve ono što nosi muka ove korone, Mišović i ljudi zaposleni tamo 9,5 godina nisu imali. Nisu imali taj nenormalni teret koji nose ljudi u urgentnom centru, decenijama. Tako da im se ja divim jer su pokazali, dokazali da su ne samo fantastični ljudi, nego i izvanredni stručnjaci. Jer zbrinjavanje korone najteže zahteva i nefrolog. Mi radimo dijalizu pacijentima u jedinicama intenzivne nege. Odličnu kardiologiju. Ako treba, interventna kardiologija. Rešavaju se problemi sa dijabetom. Dijabet, gojaznost, srčano oboljenje, to su najčešće te nesrećene trijade koje dovode do fatalnog ishoda. Većina pacijenata koji su na respiratoru i kod nas dobila, ne većina, nego oni koji duže leže, je dobila traheostom. Zahvaljujući jednom fantastičnom hirurgu, jednom od, mislim, najboljih srpskih hirurga danas, Dejanus, meni kao hirurgu to nije lako, da priznam, svako od nas hirurga je pomalo za sebe misli da je najbolji, u nečemu sam verovatno ja najbolji u ovoj velikoj zemlji, ali Dejan Stojakov je stvarno strašan hirurg. I Dejan je radio te traheostome. Mnogi ljudi smo, zahvaljujući tom relativno ranom stavljanju... Ranije je to bilo maltene prokužena metoda u prvoj fazi. Kinezi nisu radili, nisu radili Italijani. Uglavnom, mi smo to krenuli, to krenuli smo bronhoskopije. Šta to znači? To znači otvaranje da bi ljudi koji moraju da budu na dugotrajnom režimu disanja, koji su relaksirani, koji su intubirani, tako oni, njima se... otvara jedna veštački, pravi se jedan veštački otvor na traheji, to se zove traheostoma i tu se cev, tako da oni mogu da komuniciraju ako imaju smanjenu sedaciju. Mogu da komuniciraju, ljudi osjećaju se neuporedivo, a i za nas je, za sestre intenzivne neze, anestezijologe naše je lakše. Može da se radi bronhoskopija, aspiracija tog sekreta ili sve te muke koje se pravi u plućima, krvnih koaguluma, raznoraznih problema. Ali, profesor, evo, ovdje su bili mnogi gosti koji su pobedili koronu i pričali su potresne scene. Recimo, oni leže na kiseoniku su i oni gledaju rezultate i sad za pola procenta mu fali da ga prebace na respirator. I svi imaju strah ako ga stave na respirator, to je gotovo siguran put u smrt. Ovdje je procenat preživelih u Srbiji je veći nego u zapadnoj Evropi. Ovdje je pola-pola, u zapadnoj Evropi 80-90% su smrtni slučajevi u Evropi. U Italiji, u Engleskoj, u Nemačkoj. Pa ja imam odgovor. Mi smo uspeli da mobilišemo naše snage i da se fokusiramo. To je bio jedan od veoma pametnih saveta Kineza.
da se skoncentrišu pacijenti u što manje bolnica, teški pacijenti, da bi se štedilo ljudstvo. Zato je ideja sa otvaranjem nove bolnice u Batajnici odlična. Jer će u jednom prostoru jedan anesteziolog moći da kontroliše neuporedivo više pacijenata, jer mi smo u prvoj fazi u dva objekta na pet nivoa imali pacijente na respiratorima, što je ubistveno za osoblje. Imali smo 57 anesteziologa koje rade, samo u jednoj bolnici. Tako, Italija koja je imala zdravstveni sistem koji je dosta bio privatizovan i sada, nije mogla da mobiliše, da povuče ljude. Pokretanje ljudi iz bolnice u bolnicu nije lako. Tako da je upravo zbog toga naš rezultat za nijansu... Je bolji. Za nijansu je sigurno bolji i može bar da se poredi sa najvećim, najprestižnijim bolnicama u Evropi. Od marta, ako se ne varam, kada je sve ovo počelo i kada ste vi negde među prvima bili COVID bolnica, mnogi tek svršeni studenti su počeli rad. Kako su se oni snašli? Mnogi od njih će i ostati, ali ovo je negde jedna praksa koja je... Već je ostalo 40 lekara mladih na volonterskoj specijalizaciji. Zašto? Oni su već bili na nekom delu volonterske specijalizacije. Neki su bili tu i tog 19. marta, ja sam znao sa Lončanom da ćemo mi da idemo u dogovoru sa predsjednikom da se otvore vrata zdravstvenih ustanova. Znali smo da će nam faliti lekari. Fale nam i danas anesteziolozi i ti vrhunski specijalisti, naravno. Ali taj gap koji je u prethodnom periodu bio i na najbolji način će biti nadoknađen u sljedećem. Pametne rezultate koje smo i ono što je postignuto sad s primanjem te dece i 2500 ljudi u zdravstveni sistem, vidjet ćemo tek kada oni postanu asovi kao Dejan Stojakov. Znači, ali su dobili šansu. Međutim, oni su dobili šansu i tog 19. su se svi pojavili na poslu. Odnosno rani. Ja sam rekao da oni nemaju nikakve obaveze, da ljudi nisu u radnom odnosu, da je bolest opasna. Da se susreću s nečim što se zaraze. Što nisu učili ni u jednoj knjizi. I nekoliko njih se je razbolelo posle. Razbolela se i doktorka Mina i Tanja i mnogi su se i kasnije Kostića Miloša smo primili, mnogi su se, oni na sreću, deca su odlično. Ali svi su došli na posao. Ja sam onda rekao, tu decu apsolutno moramo da primamo, makar na silu. I pronađene su pare. To sam voleo da kažem. Primili smo 40 lekara. Da košta 1000 evra. To je 40.000. 12 meseci, to je pola miliona evra. To je kao dva dobra automobila. A ne može Srbija da nađe da kupi dva dobra automobila za Srbiju za 40 dece. Naravno, i mogla je, i moći će. Tako da, pored sve ove nesreće koje nas je zadesila, ima i mnogo dobrih stvari. Mnogo dobrih stvari. Da smo se malo tu našu sujetu, surevljivost. Evo, danas sam razgovarao i sa Đerlekom. Čovjek se zahvaljuje i raduje se povratku direktora Meke Mahmutović. Znači, nešto što je najbolje. Najbolje koliko je mogla se desiti da ljudi sarađuju. Čovjek hoće da nastavimo saradnju. Beograd-Pazar. Mi smo tu saradnju napravili. Potpisali smo ugovor klinički centar i Pazar. Sad sam ja predložio da potpišemo i sa Mišovićem. Ljudi žele da imaju prirodnu vezu Beograd-Pazar. Da ne moraju da putuju u Sarajevo. Uvek su gravitirali u Beograd. Evo, recimo, u vreme najgorih i ratova i mržnje znao se šta je beogradska medicina i sa Kosova, iz Bosne, evo, i Crne Gore, svuda dolaze u Beograd. Hvala Bogu. Pa pijemonska uloga Srbije se i ogleda u tome da imamo i trudimo se da imamo najobrazovanije, najškolovanije ljude u svim segmentima. I zato da ja sam profesor na medicinskom fakultetu. Ovo je direktor, danas jesi, sutra nisi, to je kod nas. Ali ono što je najvažnije je fakultet i univerzitet. E zato je jako važno da naš univerzitet i fakulteti održe kvalitet i da ga unapred na ovoj listi. Jer ovo je pogubno i za studente. Online nastava je nemoguća
medicini, stomatologiji, farmaciji, u bionaukama. Veoma teško je online i ne znam kako izgleda u medijima i to, verovatno. Mi smo stavamo online. Mi smo online. Vi ste ekstremno obrazovani ljudi, mislim. I verovatno pametan čovjek može da se obrazuje i kod kući. Ali studentima treba ta, mislim da ta empatija koja se rodila u bolnicama sada, među ovim, da... Je potpuno druga atmosfera, ali evo, Vlada, ti imaš veliko iskustvo. I kad su bili ratovi, uvek si išao kao ratni hirurg i u urgentnom centru i u kliničkom centru. Uvek si bio na udaru užasa koji se dešavao. Evo, po čemu se ova korona razlika od svega onoga? Šta si ti... Strah je strah s kojim smo se mi suočili. Znači, naslovi koji su bili da svi... malte ne, u zdravstvenom sistemu se razboljevaju, da nema preživelih, da to kosi. Nego, gde je ušla korona, gde nije? To je strašno. Ali ne, ali kao da su ti ljudi sami hteli da uđe korona u bolnicu. Nije tako. I sad je najveći problem pretvaranje i transformacija koja nam sledi u sledećem periodu. Od non-covid ka covid sistemu. Jer vrlo veliki procenat postoji ljudi koji su asimptomatski, odnosno sa blagim simptomima koje ljudi minimiziraju ili želeći da urade neku proceduru, operaciju kuka ili na srcu ili nečim, prečute te gobe. Ne shvatajući posledice. I onda nastaje veliki problem za ustanovu gde su oni. Tako da, mislim da je taj strah koji je bio, e sad, kad smo i depresija, da vidite ljude koji, šta je gore sad od ove situacije kad su dve trudnice umrle. Preminule, tako. To u ovom prvom ciklusu toga nije bilo. Toga nije bilo. Nego su bile vesti, evo, dobro se osjeća i dete i trudnica, ovo zaraženo od korone, ništa se nije desilo. To su bile vesti iz marta i aprila. Tako je. Mi smo tako imali veoma dobre rezultate. Nijedna trudnica nije izgubila plod. Ne, izgledamo se i da je to nemoguće. Sad je druga priča. Sad i mi imamo u pravo vreme urađene sekcije parve carske rezove, deca su dobro, ali majka je na respiratoru kritično bolesna. To sve može. Druga, hvala Bogu, 19 godina stara porodilja je dobro u pravo vreme urađena sa embolijom pluća. Znači, nezamisliva komplikacija kod pacijentkinje stare 19 godina. Čim se apsolutno nismo. Dečko vaterpolista, 14 godina na respiratoru. Znači, stravične. Klinička slika je verovatno i onda i sad su slične. I ne volim da pričam onom što ne znam. A moram da vas pitam, doktore, ali zaista je ovo... Te primere koje ste sada naveli, da li su te osobe imale neke druge bolesti? Da li je to ništa? Dolazimo do toga da potpuno zdravi osoba. Da se umire sa koronom, da se ne umire od korone, da svi su imali neke bolesti. Malo šta mi znamo o tom. Ne zna svet uopšte. A kad bi vi čuli za Faučija, nekog epidemiologa iz Amerike? Ja sam čuo za Kristina Barnarda, za... Hirurga, koji su bili supermeni svog doba. Čuo sam za hepatologe, čuo sam za... Za Debejkija, Kulija. Za Debejkija, Kulija, za Crawforda, za... U Srbiji ste čuli isto za raznorazne i hirurgije interniste, Mišu Ostojića, ne znam, Slavka Simeunovića, Vladu Kostića, raznorazne doktore, ljude. Kad ste čuli vi za epidemiologe? Oni su ljudi sad u jednoj... ozbiljno, delikatnoj situaciji. Suočavaju se s nečem što ceo svet, lockdown u Americi i uopšte koje su, pa svuda se svodi na isto. Maska, lockdown, zatvaranje i taj debilni izraz koji su imali Amerikanci, socijalna distanca. E sad, hvala Bogu da smo preokrenuli na fizičku distancu. Pokazali smo, dali smo naš doprinos ovim merama, ali stvarno, ko je ranije išao epidemiolog, ljudi? Njih je malo. To je decenijama omalovažana... To je narodno zdravlje, kako se zvao. Ja insistiram na terminu narodno zdravlje i tražujući u sljedećem sazivu parlamenta da većina koju čine kogod i bude kako bio, a je potrebno da će svi da glasaju. Jer taj izraz javno zdravlje i je iz public health-a, termina koji
je nešto što zaista ne objašnjava samu suštinu ustanova koje se brinu o kontroli vazduha, kontroli namirnica, da ne govorimo o onom esencijalnom problemu, zaštiti zdravlja, vakcinaciju, prevenciji i širenju bolesti. Tako da mislim da jedno od velikih dostignuća ovog ministarstva je i prethodnog onog kad je bila Slavica, je da se i je vraćen dignitet zavodima za javno zdravlje. A sad pogotovo, neće bi svi pričaju da li je vakcina ili ne vakcina. Da li će biti vakcina ili neće. Ali nema nigde da je Torlak proizvodi, da će početi da proizvodi vakcinu za gripu. Nema nigde podatka da pacijenti sa kojima je potrebna radioterapija na sreću više ne čekaju. Da ima novih 8 liniranih akcelerata. Da je postignut taj standard na 250.000. Gde su sada da pomenu Health Consumer, taj report korisnika zdravlja i međunarodnih, da je Srbija ispred 20 zemalja Evropske unije. Nego sve je nikad gore, pa nije baš tako da nikad gore. Ali, Vlado, evo sad kraj. Iskreno, nije gore. Vi ste sredinom marta verovali da korone više nema. I vi ste se vratili normalnom poslu. Kako? Prestalo je da bude COVID. Za koliko vam je trebalo da se vratite redovnim poslovima? Da zaboravite. Mnogo duže je trebalo da se vratimo u normalni mod funkcionisanja non-covid, nego što smo sad se pretvorili ponovno u non-covid. Ali posle nekoliko dana ponovo vraćaj koronu. Kako su zdravstveni radnici? Mislim da je zato dobra ideja s ovom bolnicom. Mislim da je dobra ideja, ali to mora da bude multifunkcionalni objekt. Nikako samo bolnica za COVID. Tako je, čini mi se, i najavljeno da će biti. Pretpostavljam, zato što ti kapaciteti, imamo ljude koji mogu da rade, objekat je idealna pozicija. Evo, putevi su sa svih strana, može da se stigne. Moći, mislim da je to dobra ideja, rasteretit će, relaksirat će se pritisak na druge zdravstvene ustanove koje će omogućiti da to funkcioniše. Da rade i svoj posao. Fale pogotovo ovako, znate, 7 decenija infektivna klinika nije bila. Mislim, moguće da je Kosta Todorović poslednji koji je nešto o tome razmišljao. Pa znate kako izgledala i svi su se pravili ludi. Mi sve pravimo se ludi. Uništimo Torlak, nema veze, normalno. Kupovat ćemo vakcine iz inostranstva. Uništimo. E sad kad je došlo od toga da ne može se mrdne iz Srbije, kuku lele, nemamo bolnice. Šta će na laboratorije imaju u Nemačkoj? To je tako bilo vreme. Tako je. E, sada pokazalo se da ta deca nisu džabe školovana, da su biohemičari i tekako kompetentni, da su farmaceuti dobri. Imamo i dobre inženjere koji mogu da održavaju te prenapregnute sisteme za dotok kiseonika. Tako da nije baš tako sve crno. Doktor, evo samo za kraj da vam kažete da su zdravstveni radnici umorni, to se govori od početka, pogotovo što Dragiša Mišović su od početka korone, tako je, i to je bio strah između ostalog. Da je zdravstveni sistem na ivici, da pukne, međutim, evo, pokazao se da je... Ja sam navikao da budem s ljudima svaki dan u toj crvenoj zoni, ne olakšava moje prisustvo njima ništa, ništa taj znoj nije manji, ništa vrućina nije veća, manja, ništa, umor, 5. mesec su oni u paklu tih intenzivnih nega i toga svaka im čast, ljudi koji to rade. Ja mislim da znam na onaj najminimalniji mogući način kao direktor da mogu to da prepoznam, da im se zahvalim, da valorizujem. Mnogi naši prijatelji su ponudili odmarališta, hotele, ljudi koji smo operisali u prethodnom periodu znaju to. Između ostalog, nadam se da će i Happy televizija u sljedećem periodu. Treba će ljudima i odmor, i Zlatibor, i Kopaonik, i Fruška Gora, i Tara. Mislim da bi to bilo stvarno dobro, jer moramo shvatiti da nije ovo rat Miševića protiv korone, ili Zvezdare, ili Zemuna, ili infektivne klinike. Ne ratuju Goran Stevanović i Drago Stojanović protiv korone. I ne ratuje Lončar protiv korone. Ratuje Srbija
I zato i Srbija treba da stane iza svojih zdravstvenih radnika. Hvala, doktore, najlepše. Čuvajte se, pratimo situaciju i najviše što možemo pomognemo je da svako vodi računa o sebi, individualna odgovornost da bude na nivou. Hvala. Hvala vama. Nastavljamo dalje.